Ta sećanja. A je to za nas trojka. Trojka. Ne, ali ne malo zbog druženja. Nemamo jeftino zapažanje, ja sam vas dvojicu čuo. Da čujemo šta će jefta, da sećanje. Kaže, posle mi, ja ne znam koja smo godine bilo, druga, možda treća, ne znam. A u, kaže, Radovan se razbolao. Tamo je odao mi Crvena zvezda, ne, tamo Simza, nego stanova. Aha. Ovoj, Radovan ništa, imao neku upovu, ne znam, srčeli marane sa šta. Aha, jesu. Ali, šta se dešava iza toga? Kaže, Radovan se ženi. Kako bi, što se ženi? Pa, kaže, nema, kaže, čim meni nešto počelo da fali, kažem, mora žena da nađem. I ja ne znam gde si je našao, kako, ali si se ženio. Ko odmah, na drugoj godini studija, ja sam se ženio. Prvi u generaciji. 71. sam se venčao već. Nije zgrešio pa da mora se ženio. Ne. Ja sam rešio, a nisam zgrešio. Znači, a nisam zgrešio. Slušaj, ako hoćeš da budeš dobar student, ne možeš da skitaš okolo i da se držiš za ruku. Možeš da sediš za stolom, da greješ stolicu i da vežbaš. Tako smo mi radili, evo, nas, trojice. Znači, na Korzovu do 11 sati. Spavanje, nema spavanja. Spavanje od 3 do 11 kad počinje ručak u menzi. Znači, na Korzovu do 11, kući do 12 i spavanje od 12 do... Ne, spavanje od 3, a od 12 do 3 učenje. A u 11 sati, to sam pričao prošle. Ali pazi, 3 sata kad učiš, kada je mrkla tišina, kad svi spavaju, je isto kao da učiš 5 sati po danu. Kako smo radili, se sjećaš? Pustimo muziku. A u 11 sati spavamo uveto i nema, preskačemo do ručaka. U 11 sati kad smo bili u domu kod pranog veta, u 11 sati sednemo u park onaj kod pranog veta i čekamo da se otvori menza da idemo na ručak. Ali svako večer smo bili na Korzovu, je tačno. A čeka, a menza bila tu? Menza bila preko puta. I onda smo mi u 11 sati kućići sedimo u park i čekamo 11 sati da odemo na ručak. Do ručak smo preskačili. A ja sam celo fakulteta do 12. A preko dana, šta se radi preko dana, igra se čuva. Znači, učio mi samo noću, ja sam samo noću učio. Ovo i Majno sam sa njom bilo. I ovaj, kako se zove, Kuza i Boba. A ovo nisam nama. Ovo nisam popunjali u redove. Kuza, e, gde je sada, Kuzu znam da je u Beogradu, gde je Boban? Boban je u Nišu i Boban. A gde radi? Gde radiš ti? U penziji. Gde radiš ti? BPU. Kroske do kraja. Do kraja i posle dobro neki marketing posle bio kad PPU.